Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Minecraft PvP. Danas ćemo malo igrati Clan War. Znači u ovoj igrici valjda imate kao neki klan i vi sa tim klanom idete u ratne pohode. Mislim, prvi put igram ovu igricu pa zato pričam valjda. Ajde, ne, ozbiljno prvi put igram ovu igricu i ne znam šta trebam da radim. Nadam se da ću se snaći. Ja da mu dođem, da povedem. Jebote. Sada su ovdje, majko mila. Imam kod nju. Znači ja mislim da moramo da im prođemo na teritoriju. Ajmo naprijed. Znači tako. Ćemo da idemo ove bolje, pojedemo. Vidi ga. Već igram, ajde. Dojte. Sad smijem da vidiš. Ja sam baš hrabar, što sam ovo uradio. Samo znam da je onda jedan. Kako je... Možda otišao. Ne znam, ja odu tamo. Nije šta napravio. Možda. Ide pa šut. Meni je ovo malo zanimljiva igra, nego je samo problem to što ja sam brzoplet pa sve hoću da brzo uradim i to je malo glupo, ali probat ću da se što duže izdržim da kaže šta je ovo, red team, blue team, centar obelisk. Ne znam šta je ovo. Ono će da napada, ajde daj. Tamo nisu ne znam. Joj. To mrtav. Beži sad. Te ja to kad napadam, ja napadam dok ne umrem. Ja sad ovdje ću možda sklonim da bi se napunio. Ovdje ću zlatno jabuke nastao. To. Bravo, izvuko se. Kako je to? Vidite? To?
Vidi. Aaaa, gura me je. Loše sam postupio. Op. Idemo. Treba će mi samo da napravim nešto, odmah ću da vam radim. To. Znači ovdje jedni drugima pomažete. Samo tako znate. Gdje mi je to? Nekaj dve treba ništa pići. What the fuck? Ko je pobedio? Match starting in 30. Ja sam u žutom timu. Ja mislim da smo mi pobedili. Šta je ovo? Kakva je? Auga. Sad ćemo tu možda da se borimo. Sad ćemo mi da... What the fuck? Znači, sada bude... Jeste. Se borimo. Gore. Idemo, kidaj, ajde. Pravi, to, ajde, tu. Dođi vano. Op. Malo sam ga moš. Op. Au, fuck. What the fuck? Beži. Umri. Jau. Dobro, pomogao sam onaj ga ubio. Barem se nadam. Ne pravi to. Idemo. Ajde. Pa gdje mi stade tu? Ajde kam. Ne ulazi. Juriš. Ajde. Da se možda ne bojiš, a? Ajde, crkni. Fuck. What the fuck? Ušao sam u mrežu. Wow, Rajevino. Fantastično. Ne vidi se ništa. Ajde heroji. Op. Prelazim ti kartu mata. Držim te. Ajde sisa, dođi. Sisice, gleda malo. Ti. Što smo te sad? Džontovali. Jedno zlato. To, dođi. Ubijte ga. Osvetite mene. Nemoj da lepite. Ja sam mislio da stavlja ovdje to. Niko bi dao. Op. Ja ovdje ćemo da mi pomoći.
maknuo. Ko je gore? Majko. Crveni pobeđuju. Mislim, još nema ništa, ja sam u žutom timu. Op. Crveni tim, rekao sam. Osvojio ono gdje. Pa gdje ćeš tu? Kako da misli da krećem? Jebote. Ona je muči oko one teritorije, onda one građevine, a neće da pomaže. Gdje sad mi vidim? Ajmo ovdje. Samo crveni. Ajme malo problem. Dođi. Ja. Pa! Lag, joj majko mila. Baš sam loš u ovoj igri. Onaj čovjek poleteo. Poleteo, ostaje na ovdje. A što ja ne smijem da vidim? A zašto ja ne smijem tamo da idem? Neko nijednu teritoriju. Plavi sad. Ne ludaci se igraju tamo. Ne da ne. Ajde još ovaj jedan. Dobro, u timu sam. Ajde još jedan ovaj i pa da završi klip. Meni je zabavno, nego samo me... Sunce ti pojeli. Žestoko, kako je moćno. Stvarno dobro. Sad smo imali u zelenom timu. Ovi se već rokaju. Već ovdje tako.
Odi sam. Daj. Je tako crveno, ne mogu ništa da vidim. Evo ga. Cepaj. Dajte bre, gledaj. Indi, dođi. Idem tamo. Moram da dođemo. Idem tamo. To. Prešli smo neki. Gdje je sad nož? Kako je peza još? Aha, ko je pobedio? Mi smo, zeleni su pobedili. Super, GG, yeah. I to je bilo to, ljudi, za ovaj klip. Mi se vidimo u sljedećem videu. Subscribe, like i komentarišite. I pozdrav!